Dobro večer. Emisija Put do zdravlja. A koliko mi brinemo o svom zdravlju? Koliko kontrolišemo svoje zdravlje ili jednostavno odlazimo kod lekara tek kada se bolest desi? U svakoj emisiji, skoro mi na kraju emisije, obično podsjećamo vas to, preventiva je bitna, preventiva je bitna, ali nekako čini se da nas podaci demantuju, jer nekako obično dolazimo kod lekara kada određene bolesti već uzmu maha. Zato čas i govorimo baš o tome, Put do zdravlja, ali naravno Put do zdravlja preko preventivnih pregleda. Naša gošća večeras, naravno uvek draga naša gošća, Danijela Nešić, pomoćnik direktora Niškog doma zdravlja. Dobroveče, Dobro dobrodošli. večer. Hvala što ste Bolje večeras vas naša našla. gošća i hvala vam na jako lepoj saradnji koju imamo sa vama. I vi ste uvek spremni, naravno sve vaše kolege iz doma zdravlja da gostuju kod nas i uvek ste tu da nam odgovorite na ona pitanja koja su u tom trenutku, da kažemo, najaktuelnija i najpotrebniji su tada odgovori našim gledaocima da bi dobili tačnu i pravu informaciju. Evo da počnemo Hvala. baš od toga što je, kažemo sad, i najaktuelnije kad je u pitanju zdravlje, nova ministarka zdravlja. Pretpostavljam da ste imali neki kontakt do sada sa profesorkom. Naravno, pa profesorka je poznata, kao što je bio i prethodni ministar, svima poznat, tako i profesorka Danica Grujičić. Poznata je opšte javnosti, a ja sam imala prilike slušam njena predavanja i imala sam prilike sada, od kad je postala ministarka, bila sam prisutna na jednom forumu koje ona vodila, na čijem je čelu ona, vodila jedno stručno izlaganje ispred studenta, ispred nekoliko hiljada studenta koji imaju najviši prosek u Srbiji. Tako da, eto, baš mi je bilo čast i zadovoljstvo što sam je slušala tom prilikom. To znači Dom zdravlja nastavlja dobru saradnju sa Ministarstvom zdravlja. Uvek, zaista. Ministarstvo nema nikakvu štetu od Doma zdravlja Niš, može samo da ima korist, zato što smo uglavnom u velikim projektima koje ministarstvo hoće da odradi u unapređenju, u pružanju te zdravstvene zaštite, u približavanju ka pacijentima, uvek nekako primjer dobre prakse. To sad možda deluje neskromno, ali zaista smo sve projekte poveli nekako iz Niša. I kad je u pitanju savjetovalište za dijabetes, i kad je u pitanju razvojno savjetovalište, kad je u pitanju uvođenje onog protokola za nasilje nad ženama, borba protiv nasilja nad ženama, uvek smo davali primer kako treba da funkcioniše taj tim. Sada smo tu negde i sa podrškom dojenja među prvima i tako mnogim drugim projektima. Tako da kažem, Ministarstvo zdravlja može samo da ima koriste zato što ima ovakav tim u Domu zdravlja koji je uvek tu da sarađuje. S druge strane, je Ministarstvo zdravlja prepoznalo da ste vi odlični u svemu tome i to je Jeste, činjenica. vi se sećate kada se prvi krug, da kažem, vakcinacije završio i kada je ušli smo u neku drugi ili treći, već ne znam koji, talas COVID-a, da je ministar lično došao i pohvalio sve zaposlene, insistirao je da budu prisutni na tom sastanku svi načelnici, sve glavne sestre i zaista veliku zahvalnost iskazao svim radnicima. Ono što je mene posebno, da kažem, impresioniralo kod sadašnje ministarke, a i kod prethodnog ministra, sve što je radio je zaista najbolje moguće odradio u COVID-u. Sadašnja ministarka me oduševila što sve to njemu priznaje, kako da kažem, pohvalila je to javno, mogla je da to sve ne kaže na tom skupu ispred svih, zaista je pohvalila to njegovo angažovanje i to što je učinio za zdravstvo, a jeste mnogo učinio. Mi smo dobili dosta aparata od kada pripadamo ministarstvu. Dok smo bili pri gradu, gradonačelnica se trudila, ali sami znate da grad nema toliko sredstava da bi obnovio dijagnostičke aparate i sve što je neophodno u jednoj takvoj ustanovi. Pa se sećate nekog gostovanja gde smo rekli da smo dobili od Ministarstva zdravlja centralnu sterilizaciju. Radim više od 26 godina u Domu zdravlja. Sanjala sam takvu centralnu sterilizaciju i mislila da to neće nikada se ostvari. Mi smo od Ministarstva zdravlja dobili, instalirali. Obuka kadra je trenutno u toku i to kreće za koji dan sa radom. I sami, iako niste zdravstveni radnik, znate šta znači centralna sterilizacija za takvu ustanovu i koliko ćemo unaprediti, koliko će bezbednost biti veća za sve pacijente. Jesmo mi i do sada radili sterilno, ali svakako smo se mučili jer se to radilo na više nivoa. Znači, ovo košta oko 40 miliona dinara. A da kažem koliko koštaju svi oni aparati, rentgen aparati u svim COVID ambulantama, svakako je ministarstvo jako brinulo o nama
i predsjednik države kada je toliko uložio u zdravstvo. I to se više struko vraća. Sve što se u svaki dinar koji se uloži u zdravstvo se 100 puta vrati. Ukoliko se radi pametno i ukoliko se poštuju građani, ukoliko se izlazi u susret građanima, zaista se mnogo puta vrati. Eto, to je jedan lep primjer kako je prepoznat dobar rad ovdje koji postoji ovdje u Nišu i angažovanje. Evo sada, kada govorimo o domu zdravlja, kakvo je trenutno stanje u domu zdravlja? Da li postoje neki virusi, kad su u pitanju starije osobe i deca? Pa zaista je ovo period kad ima dosta respiratornih i mnogih drugih oboljenja, kada su hodnici, da kažem, ne tako puni. To i sami ste vidjeli prilikom snimanja mnogih izjava u domu zdravlja da nije to kao nekada u ovo doba kad ispred svake čekaonice i svakog lekara ima mnogo pacijenta. Sad je to rasteretila COVID ambulanta koji je u stvari respiratorni centar, jer sve respiratorne infekcije i sve visoke temperature idu ka COVID ambulanti. I to je rasteretilo te gužve i prenošenje tih, da kažem, virusnih infekcija u toj meri u hodnicima doma zdravlja. Tako da je sada u domu zdravlja su ljudi koji primaju redovnu terapiju, neke druge infekcije, neki drugi problemi. Zaista ima i puno onkoloških pacijenata i trudimo se da nemamo nikakve gužve. Zato i zakazujemo za sve koji žele termin. Oni koji ne žele termin mogu do pauze da to odrade bez termina, pregled. Kao ukoliko je bez termina, naravno da mora malo da se sačeka jer nijedan lekar nije slobodan. Svako ima više od 50 pregleda. Ali veliki trud ulažu svi radnici doma zdravlja. I ono čime sam posebno zadovoljna, da svi radimo kao da smo prvi dan na poslu. Znači, postoji entuzijazam, nema, neću, ne mogu. Vi sami znate, više puta ste pomenuli, kad potražite sagovornika iz doma zdravlja, nikad niste naišli na odbijanje. Znači, ne postoji lekar koji ne želi da gostuje u vašoj emisiji ili bilo čijoj emisiji, na bilo kojoj televiziji, a to nije nikakva promocija. To je samo, oni žele da izađu u susret građanima, da to što znaju podele sa građanima. I to vam je isto način zdravstvenog vaspitanja, kako se zdravstveno vaspitanje treba da sprovodi. Nije samo u ustanovi, nego i putem medija, putem nekih drugih radionica. Znači, zaista se svi trudimo da to na najbolji način, da na najbolji način priđemo građanima, da im to na najjednostavniji način približimo to što radimo. To je bilo pogotovo bitno u onom trenutku kada se pojavila korona. Mislim, bitno je i sad, naravno. Uvijek je aktualne, postoje aktualne teme o kojima treba da se govori, ali tada je pogotovo onaj strah kada se pojavio. Nikada nismo bili odbijeni, uvijek smo dobijali informacije. Sjećate se onih emisija preko Skype-a. Čitav dan na poslu, direktor, ja, glavna sestra doma zdravlja, načelnici, zavisi kako ko, ali mi smo zaista ostajali po čitav dan. I onda jedno 5-6 novinara traži izjavu vezanu za COVID. Podelimo to i direktor i ja sve te izjave da bismo izdržali. Tada i preko Skype-a i preko svih mogućih, da kažem, medija drugih. Nismo dolazili kod vas u emisije, ali smo tako davali izjave. I možda smo bili jedini iz ovog okruženja koji su to radili. Ali to je bitno. Morate da smanjite strah kod građana. Znači, građane ružne, mislim, kad nemaju potpunu informaciju, bolje da informacija nekad bude i opasna, zato što je stvarno nešto strašno, ali ne treba plašiti ljude neistinom, nego govoriti istinu i pokazati im svojim primjerom kako treba. Ako ja ne primim vakcinu, neće da primim vakcinu zato što slušam, ne ja, nego to sam rekla tako. Recimo, lekar koji leči pacijenta, ukoliko ne poštuje i sam to što govori pacijent, on mu neće verovati. Zato je jako bitan zdravstveno vaspitni rad. Da, čak i ljudi se često informišu preko interneta gdje je poluinformacije koje su čak i gore nego netačne informacije. A vi znate da vrlo često stoje ljudi koji uopšte ne rade u ovoj struci, stoje iza tih portala. Da. Nažalost, tako je. Također, moram da istaknem to da ste vi u emisiji čak govorili o tome kako i vaša porodica je vakcinisana. Znači, da li ste primjer u stvari objašnjavali ste tome da ljudi nemaju razloga za strah i za odbijanje kada su pričamo o vakcinama protiv korone. Tako da ste naveli taj primjer. Jednostavno, učinite sve da se približite građanima.
Pa iskreno, u mojoj porodici smo svi primili različitu vakcinu i time pokazali koliko je sloboda. Zaista to nije namerno. Svako je birao. To samo govori da smo malo i tvrdoglavi i da tako svako na svojoj strani. Šali se malo. Naravno. E sad, kada govorimo o vakcinama, naravno, aktuelna je sad vakcina protiv sezonskog gripa. Kakav je odziv? Odziv je odličan. Dobili smo, po našoj proceni, planirali smo, ne dobili, nego planirali smo 11.500 vakcina. Do sada smo dali malo više od 7.000, oko 7.100 će biti večeras. To je zaista dobar odziv. Znači, ne postoji dan od kad je stigla vakcina, a ovog puta je malo ranije stigla i zato nema nikakvih gužvi, ne postoji dan da ne damo oko 150 vakcina. Znači, 150 novih građana Niša dođe da primi. I ovog puta, pošto ima dovoljno i sve su odlične, ima i četvorovalentne i trovalentne. Četvorovalentna, već znate, a ova trovalentna je naša domaća vakcina koju proizvodi Torlak. I vrlo veliki, da kažem, broj ljudi želi da primi Torlakovu zato što veruje u domaće, a opet oni neki drugi koji čitaju da je bolje četvorovalentna. I zaista izbor postoji. I uopšte ne treba pričati o tome šta je bolje. Neka sam čovek odluči kada dođe šta želi da primi. Ali sam htela samo da kažem da je odziv odličan, a da nema onih gužvi koje su bile ranije. Kad stigne vakcina protiv gripa, svi hoće da prime tog dana i odmah čim bude. Tako da znali smo i 2.000, 3.000, 4.000 da damo u jednom danu. A sada stigla je ranije, ima dovoljno, imaju svim ambulantama, mogu da prime i oni koji dođu do Sićeva, i oni koji dođu do Velepolja, i oni koji dođu do Gornjeg Međurova i ne znam do koje naše ambulante, sve jedno, koliko god, svih 37. A neki ne rade popodne, neki ne rade svakodnevno, ali vakcina je tu u svim ambulantama i to je velika prednost da pacijente ne šetamo, da ne moraju do centralnog objekta, da ne moramo da centralizujemo. Jer vakcinu protiv COVID-a smo centralizovali iz drugih razloga. Više doznaje. Ne možete vi da bacate. To je jako skupo da u nekom selu otvorimo da bismo dali jednu dozu i onda ostatak, posle 2 sata koliko je trajanje tih ostalih doza, bacimo. Zato smo to centralizovali, a vakcina protiv gripa je jednodozna, lako primenljiva i onda se nalazi svugde. Dobro što ti javljaju, lepo je vreme pa da nas ne zavara, lepo vreme da neće početi zima i grip. Sad može i pravi trenutak da se to primi, da bi se imunitet, da bi mogli da steknu. Da podsjetimo sve one koji se bave nekim javnim poslom, sve one koji imaju hronične bolesti, sve rizične grupe da obavezno prime vakcinu. Ovog puta ima i za ostale. Čak bi trebalo, mislim, to su naši lekari podsjećali u vašoj emisiji, da to treba da prime i deca koji imaju hronične bolesti. Znači, mi imamo vakcinu koju već može beba sa 6 meseci da primi, to je ova četvorovalentna, pa sve do onih godina, da kažem, više od 100 godina. Eto, svi živi građani od 6 meseci do kraja života mogu da prime ovu četvorovalentnu, a trovalentnu oni koji imaju od 18 do 65, jer još uvek nije prošlo testiranje za starije od 65 i za mlađe od 18. Eto, samo je razlika u tome što nisu odrađena klinička ispitivanja. To je malo zakon, da kažem, stroži i Srbija ima dobre stručnjake, ali mi pomažemo Torlaku u tim studijama kad god možemo. Znači, da propratimo pacijenta do kraja, da upišemo sve te naše lekari, ne mislim ja, nego kad kažem mi, mislim na Dom zdravlja. I trudimo se da pomognemo, jer zaista treba u našoj zemlji da postoje i takve ustanove kao što je Torlak i kao što su mnoge druge koje se bave takvim visokostručnim stvarima. Obe što nismo zaboravili da primimo vakcinu protiv gripa, nekako svi smo bili preokupili na korona i nekako grip se nekako potisnuli. Prošle godine nije bio baš tako neka jača epidemija, pa bilo je tad pitanje hoće li se ljudi odazvati ili neće, ali dobro što su ljudi disciplinovani pa su se odazvali. Jeste, čak smo, evo i gradska uprava nas je pozvala zato što ima veći broj ljudi zainteresovanih, pa je naša ekipa tamo dala vakcinu. Pozvali su nas neke još firme gdje su visoko rizične kategorije zbog, da kažem, iz mnogih razloga. Također smo išli. Znači, terensko davanje vakcine za sve nepokretne kućne nege svaki dan na terenu. Imamo još jedan mobilni tim koji vakcinu protiv gripa daje u kućnim uslovima. Samo je
potrebno da se pacijent koji nije pokretan najavi call centru, da se zapiše da je vakcinacija potrebna u kućnim uslovima i mi ćemo to u toku te nedelje sprovesti. Jeste, kad upinjamo vakcinacija, naravno korona, da li primamo vakcine protiv korona ili smo zaboravili na koronu? Pa zaboravili smo na koronu. Znači, broj vakcinisanih protiv korone je porastao u ovom trenutku kada se povećao broj pozitivnih. Kako sada pada broj pozitivnih, a videli ste da je broj između 30 i 40 na dnevnom nivou za ceo grad Niš, je odlično. Kako pada taj broj, tako i pada broj zainteresovanih za vakcinacijom. Ne znamo kako će dalje, šta je sa onima koji su primali četvrtu dozu, još nemamo uputstva kada će se oni ponovo vakcinisati. O tome ćemo u nekoj drugoj emisiji, imat ćete ovde našeg epidemiologa koji će o tome više da kaže. Dogovoreno. E sad, kada je pitanje u vaš sajt, mogu da kažem da vi na sajtu redovno objavljate podatke tako da možemo tačno budemo informisani kakvo je stanje kada je u pitanju COVID. Pa verovali ili ne, vi znate kako je naš direktor precizan i tačan. On to traži uveče po zatvaranju ambulante, kompletan izveštaj iz COVID-a i iskreno time se nekako pre nego on dobije informaciju bavim ja sa kupljanjem podataka u večernjim časovima i on već negde, direktor oko 21, dobije kompletne informacije. Iako se na Batutovom sajtu sutra do 9 objavljuju podaci od danas, mi to radimo još uveče, odmah objavimo na sajtu Doma zdravlja i na svim drugim mrežama kako jednostavno, kako bi ljudi bili informisani da znaju i te podatke, što da ne. I te naravno COVID ambulante? Videli ste da smo COVID ambulantu za odrasle jednu smanjili, da je dovoljna samo jedna u Duvaništu. Ona je ostala baš u Duvaništu zato što je poznata svim ljudima i što nema više potrebe da čitaju, googlaju, traže gde to beše COVID ambulanta u Nišu. To je Duvanište, poznata je ambulanta, zaista rade iskusni lekari i oni mladi su već iskusni jer su proveli 3 godine u toj COVID ambulanti. Imamo ambulantu za decu koja je u Domu zdravlja na ulazu broj 2. U njoj trenutno nema posla što tiče COVID-a. Ima 2 do 10 deteta dnevno koje se pregledaju i to su samo deca koja su imala neke kontakte sa pozitivnom osobom. Zaista kod dece malo drugačije, ima mnogo virusnih infekcija, mnogo respiratornih i to rade izabrani lekari. Kod njih ima mnogo, skoro da nema pozitivne dece. Ako i bude, to je jednodnevno, najviše u posljednjih 10 dana. Nadamo se tako i da ostane. Svi sve to priželjkujemo. E sad, kada su pitanju vakcine, to je vakcina protiv HPV virusa. Načelnik odeljenja za dr. Dušan Simić je gostovao i ovde i on je isto rekao da vakcina dobro ide. Je li još uvek tako? Jeste, jeste. Zaista veliki broj dece zainteresovano. Ono što je mene posebno oduševilo, to je što u istom merom se javljaju i dečaci kao i devojčice. Nisam očekivala. Mislila sam da se dečaci plaše možda te vakcine i da smatruju da je nepotrebna. Bar ranije je bio tako neko mišljenje. Međutim, zaista je odziv odličan i imamo mnogo dece starije od 19 koje žele da prime, a to nije Republički fond možda u budućnosti razmotri da i to uđe kao obavezna vakcinacija, za sada je do 19 godina, jer ipak trebaju da, mnogo je bolje dok nemaju seksualne odnose i dok nisu izloženi HPV virusu i zato je ta granica i postavljena. Zaista je odziv veliki i ne prestajemo sa davanjem. Mislim, i onako kako sam gledala Nišavsko-Toplički okrug, pošto sam u toj grupi gde se izlažu podaci, zaista videla smo jako dobri, procentualno veliki broj dece u odnosu na ostale domove zdravlja. Još što vi kažete, HPV virus nekako uvek je bio vezan, odnosno vakcina za devojčice nekako. Pa i tu je bio nekako bio otpor, da li da primi ili da ne primi. A u dečacima, maltene nije se razmišljao. Promocija te vakcine, odnosno to kako je predstavljena, išlo odlično. I mislim da je, dok se nije pojavila, da su baš i novinari u svakoj emisiji pitali kada ćete dobiti, kada ćete dobiti. Nekako se jedva čekala ta vakcina i tako je i prihvaćena. Zaista dobro i nemamo nikakve reakcije, neke neželjene, tako da je opravdala, kažem, da su deca dobro prošla koje su primila. Sad ćemo vidjeti u budućnosti šta će reći istraživanje, koliko se smanjuju karcinom grlića materice primanjem ove vakcine. To ćemo vidjeti. To zaista sada, to će stručnjaci će raditi na tome, epidemiolozi, Batut i
ceo svet će se baviti time koliko nam je ova vakcina pomogla da smanjimo karcinom. Da. U svetu neke istraživanja pokazala da se smanjilo, ali evo i kod dobro što smo i mi na vreme nabavili tu vakcinu. Dobro, ta istraživanja su pokazala u svetu, ali ja kažem, kod nas nije bilo vakcine. Da. Ajde da vidimo, tako pošto smo negde najgori na začelju tamo po broju, ajmo da vidimo kako će kod nas da to ide i koliko će ljudi da shvati da treba da je primi. Naravno da je ne bi ni došla kod nas da se nije dokazalo da je dobro, nego sam mislila na Srbiju. Da, kad sam to rekla za te istraživanje. Znači, u Srbiji kako će... Kažem, pratimo svet, što je vam bitno. Jeste. To je najbitno. Ovako, sad napravimo pauzu, da pogledamo reklame, onda govorimo o nekim vašim akcijama. Naša gošća Danijela Nešić, pomoćni direktor Niškog doma zdravlja. Došli smo sad do akcija. Jako mnogo ima akcija. Gledala sam sve na vašem sajtu, pa evo da objasnimo svaku. Prvo da krenemo s onim otvorena vrata, preventivni pregledi. To sam i na početku emisije isto najavila, su veoma bitni ti preventivni pregledi. Vi se njima, baš imate dosta, da kažemo, taj spektar. Sve ono što je propisano ministarstvom, ministarstvo što je propisalo, vi to sve i primenjujete ovdje kod nas. Da, mi pokušavamo u stvari da tim akcijama sve ono što moramo u redovnom radu, da nekako građane ubedimo da je to neophodno, kako da kažem, eto, to je možda najbolje rečeno. Screening na rano otkrivanje karcinoma grlića materice, screening na rano otkrivanje kolorektalnog karcinoma, screening na rano otkrivanje dijabetesa, screening na rano otkrivanje kardiovaskularnih bolesti. Svi screenizi koji su znači propisani u redovnom radu izabranog lekara, sada posebno izdvojeni vikendom, rade se u domu zdravlja. Ono što je posebno bitno je da smo mi svaki subote i nedelje u doba, one, da kažem, u doba COVID-a i to najveće pandemije moguće, kada je najveći broj zaraženih nišu bilo, radili te preventivne preglede. Sada je mnogo lakše. Sada ljudi normalno žive, normalno se kreću, a tada smo verovali u čuda da će neko od kuće doći da odradi preventivni pregled i opet da ne ugrozimo ni njega, a ni radnike. Ali tada je bio nekako odziv veći. Sada lagano odziv pada, valjda su zasićeni ljudi time i da je to možda jedna ista akcija, pa možda je to malo i dosadno. Naravno, ćemo nešto menjati. Za početak menjamo, bit će samo subota od ovog vikenda, više nedelja ne, iz razloga što mora se štedi energija, ili tako, i svi resursi. Onoliki dom zdravlja u nedelju kad radi opšta služba, pedijatrija, laboratorija i rengen, nepotrebno je upaliti sva svetla da rade i četvrti, i peti, i treći sprat. Tako da smo rešili da od sada bude samo subota prepodne, da bude veći broj radnika u to doba i da se veći broj ljudi sagleda. I kad to najavimo, sigurno malo će se trgnuti oni koji do sada nisu htjeli da dođu. Drugo što je bitno, spremit ćemo neke nove akcije. Još nećemo o tome. Neka to bude nešto novo. A otvorena vrata, tako se zove akcija od početka i samo znači da su zaista vrata doma zdravlja za sve građane otvorena tada, a to znači i za one koji nemaju karton kod nas, za one koji nemaju osiguranje. Zato što je jako bitno da na preventivni pregled dođe svaka žena. Zato se zove otvorena vrata. I jer opet ko ima izabranog lekara, on čuje od svog izabranog lekara šta je bitno, zbog čega je bitno, kada će nešto da odradi. A oni koji nemaju osiguranje iz mnogo, mnogo razloga, čak i ne znaju ni kako mogu da ga ostvare. Kad kaže, moje dete nema zdravstvenu knjižicu, prvo što naša sestra treba da kaže tom roditelju, da svako dete ima pravo da ima zdravstvenu knjižicu. Čak i ako roditelj nije platio porez, dete ima pravo na obavezno osiguranje. Ako ne može da dobije u tom formatu knjižicu, dobit će potvrdu da je osigurano i to dete neće plaćati nikakav pregled. Zato smo mi tamo da to kažemo svakom ko bude. Svaka trudnica ima pravo na obavezno osiguranje. Svaka osoba koja ima neko maligno oboljenje. I tako dalje, da sad ne širimo priču oko toga. Najbitnije je da su otvorena vrata otvorena za sve građane Niša. Sve jedno, gde se leče, u kojoj ustanovi. Naravno ćemo ih u buduću usmeriti na njihovu ustanovu. Nećemo otimati pacijente, ali smo tu tada da im prosto pružimo što možda neke manje ustanove ne mogu. To
mnogo znači da se čak i imamo jedan pacijent da se otkrije koji ima karcinom, pa mnogo znači jedan život se to sačuvan je. Jer mi smo nekako uvijek govorili da kada je u pitanju broj obolelih od karcinoma, isti smo kao i u svetu. S tim što je kod njih veći procenat izlečenja jer se na vreme ipak jave. Otkrije. Da, otkrije se. A mi obično kad dođe na zadnja faza, kad se već, je već teško, onda je zbog toga. Tako da je, kažem ovo dobro, neka bude i jedan pacijent, ali neka se zna. Evo, kao primjer. Direktor je uveo sistematske preglede za radnike doma zdravlja kao, da kažem, obavezne. Naravno da ne postoje obavezni, nego dobrovoljni, ali je omogućio da imaju svoj sistematski. Jer naravno dođemo, odradimo od 7 do, recimo ja, do 15 časova je redovno radno vreme i da nemam vremena za sebe. Onda je on svake 2 godine, postoji spisak po službama, ko kada radi mamografiju i sve ostalo. I tako smo otkrili za posljednje 2 sistematska po 1 doktoricu oba puta koje imaju karcinom dojke i izlečene su, vratile su se na svoje zadatke radne. Hvala Bogu što je to tako. Zamislite te nesreće da nije i to je zaista u početnoj fazi. I jedno i drugo. Znači, one brinu o svom zdravlju, ali eto, to je primer da i kod zdravstvenih radnika svi smo mi ljudi isto možemo da obolimo i treba sve zdravstvene ustanove da rade sistematske preglede i svojim radnicima, ne samo građanima Niša. Jako bitno je da smo, nismo pomenuli, eto to je novina, rekli smo da i nešto novo kažemo. Dom zdravlja je od Ministarstva zdravlja dobio osteodezintometar koji će meriti gustinu koštanu, znate da je to za prevenciju osteoporoze. Kad ste počeli emisiju, pitali ste me nešto novo. To je najekskluzivnije, jer još nije počelo da radi, tek je instalirano. Obuku, da se zahvalimo profesorki Deljani iz Niške banje, koja je omogućila da naši radnici prođu obuku, da se obuče za rad na tom aparatu. I očekujem vrlo brzo kad dobijemo papire iz, znate već, o zračenju, to su redovni papiri iz ministarstva koji mora da prođu svi neku, da kažem, edukaciju zbog zračenja, radnici i zbog svega. Iako aparat nema zračenja ka pacijentu, ka ljudima, nego samo vrlo malu dozu zračenja, direktno usmereno na to što snima i to nije štetno. Ali ipak i ta mala doza govori da je neophodno da prođemo edukaciju i da zaštitimo i zdravlje naše i zdravlje pacijenta. Zato je traje ovoliko dugo. Inače, aparat stigao pre 2 nedelje, a računam da će do kraja godine krenuti sa radom, možda im ranije najavit ćemo, kada ćemo krenuti sa tim. To je jedna od novina koja nas očekuje. Lekari već znaju šta, mislim, da koga treba da upute, koja je to kategorija, žena koja se upućuje ka ovom dijagnostičkom tretmanu, a takođe ovi ljudi koji, odnosno žene uglavnom, mogu i muškarci da izmere koštanu, ali uglavnom žene koje su zainteresovane bit će na vreme obaveštene da se prijave i mora da postoji određeni broj dnevno, jer ne može samo, možda treba 20 minuta po jednoj ženi, ajde da tako kažem, da se skine, da odradimo pregled, da upišemo sve što treba, tako da će postojati neka lista sigurno. Neće to biti lista čekanja, ali ispoštujemo svakog i svačiji termin, da nema nikak, da kažem, da nema gužve, da to bude dobro organizovano. Eto, to je nešto što nas čeka i to je taj ekskluzivitet, jedan od onih koji ste vi hteli u ovoj emisiji. Vi kad dođete uvijek kažete nešto ekskluzivno, pa htjela sam da ne budemo i sad bez ekskluzive. Ali vam nisam odmah rekla, niste se nadali. Nisam, iskreno. Evo ovako, sada kada govorimo otvorena vrata, pa ja bih na to nadovezala i zdravlje za sve akcija. Vi ste već nešto malo dotakli to kad ste govorili o vakcinama. Ovo je vezano za pacijente koji su polupokretni i nepokretni, mogu da provere svoje zdravlje, mogu i vakcine da prime. Jeste. Znači, imamo više od 20 timova kućne nege koji svakodnevno rade na terenu. Oni ne rade samo sa starima i nepokretnima, rade i sa palijativnim, rade palijativno zbrinjavanje, rade sve kategorije, to znači onkoloških pacijenata, starije od 80, nepokretne i sve druge, znači invalide i mlađe i starije. Imamo gerontodomaćicu u kućnoj koje također pomažu raznim kategorijama i
naših građana, tih invalida i nepokretnih i pokretnih. A opet ova akcija je nešto posebno od toga. Znači, ovo je jedan dan u nedelji kad oni daleko, kako kažem, ljudi koji su udaljeni, nisu u centru grada, u selima, napušteni, nepokretni, kućna nega izdvoji jedan tim koji samo te ljude obiđe, da vakcinu, sasluša. Znači, imaju posebnu prijavu za one koji do sada nisu u kućnom lečenju i stalno neke nove pacijente uključimo u taj sistem, eto da tako najbolje kažem. To mnogo znači. Da. Često porodica nije u stanju da pomogne i da ih ne može da ih dopremi, da kažem da ih doveze do te. Imamo naravno da. One slučaje gde porodica ne brine. Mislim, to da budemo uvek, ja sam uvek iskrena. Znači, ima mnogo onih porodica koji jako brinu o svojim starim bakama, dekama i roditeljima. I ima mnogo porodica koji uopšte ne brine o starijima, a takođe i oni koji nemaju nikog. Stari, nepokretni, a nemaju nikog, ni decu, ni bliže rođake, pa čak ni komšije. Znači, sami se nalaze. U nekim sredinama su totalno... Tako da moramo da razmišljamo i da sarađujemo i sa Centrom za socijalno i sa drugim ustanovama, sa gerontološkim, gde odmah to odradimo, spremimo, prijavimo, odradimo PCR kako bi se smestili u dom i razne druge, zaista saradnje velika sa svim ustanovama. Opet ta briga. Jeste, opet briga. I njima znači da nisu potpuno zaboravljeni. Kao što ste rekli, ako su zaboravljeni od svoje dece ili ako jednostavno nemaju nikog, mnogo znači da neto nekog se njih seti. Pogao su u tim godinama. E sad, naravno, akcija sela, približimo se pacijentima. To je akcija koja već stvarno traje. Pa to je akcija koja traje, eto, direktor je više od 10 godina na ovom mestu. Znači, akcija je pre toga počela, on je unapredio, zato što nije dozvolio da stane i zato što se zaista svakog vikenda po jedan tim, sada opšte medicina, ono zdravlje za sve radi kućna, nega i palijativna, približimo se pacijentima, to radi opšta medicina. I to radimo nekako, odredimo, na početku godine napravimo plan za sve gradske opštine. Od sela do sela, tačno znaju sada, evo, bili smo ovog vikenda u Suvom Dolu, odnosno ići ćemo u Suvi Do, a prethodnje je bilo Berbatovo, Donje Vlase, Mramor, Međurovo, znači tim nekim redosledom smo. Znači sada je po ovome gradska opština Palilula je sada na rasporedu. I tako da su zaista ljudi oduševljeni. To je akcija koju svi vole i jedva čekaju da im dođe ekipa do sela, da sagleda sve te ljude. Uvek nađu neko mesto gde mogu oni pokretni da dođu da nešto pitaju. I opet taj tim kad završi sa pokretnima ode do kuća nepokretnih ili slabije pokretnih kako bi i njima izašao u susret. I to baš onako vole ljudi. Mnogo i znači iz pratične strane, ne mora se maltretiraju da dolaze čak ovde. Tako je, tako je. Ipak su dosta i udaljena neka sela. Dobiju savete, nekada piju terapiju nepotrebnu. Nešto što su dobili od specijaliste i prošlog puta, pa je nešto promenjeno, pa onda samo nastavi sa još jednom terapijom. Onda lekar lepo pogleda tu kesicu, šta je sve to unutra kod bake, kaže ovo trebate, ovo ne trebate i zaista to mnogo znači. To i vraća veru da stvarno brinemo o ljudima. Tek ono više porodični lekar, oko čemu pričamo, dođe u tu kuću, pa eto to pričamo s njim. Jeste, samo što još uvek nije to. Nije baš to, ali ta briga, jeste, baš dosta. Tako je. E sad, da ne zaboravimo najmlađe, učenje kroz igru. To je meni veoma interesantno, saradnja sa vrtićem, da deca otklone onaj strah koji imaju od stomatologa, a da na neki način ipak na vreme nauče kako bi trebalo da brinu o svojim zubićima. Dobro ste to primetili. Zaista imamo puno radionica, kada je stomatologiju posebno da pohvalimo sada, na entuzijazmu. Sem vrtića Zubić Vila, gde su svakodnevne radionice i gde pčelica Rado, evo i direktorku pčelice, da posebno pomenem ovde, svakodnevno može da dođe neka grupa iz bilo kog vrtića do Zubić Vile, koja se nalazi u ambulanti 12. februar na Spratu, u samom, da kažem, centru grada, eto. Koliko je to blizu svima, i da kroz radionicu izgube strah od stomatologa, odnosno da nauče kako se pravilno peru zubi i kako se oralno zdravlje čuva. To je jako bitno. A drugo je ono što rade takođe školski stomatolozi,
To je od škole do škole. Krenuli su prvo od seoskih, gde opet drže radionice sa decom, gde je taj sistematski pregled kod stomatologa vrlo bitan, da im savete, bez obzira o kojoj su uzrastu, kako se peru pravilno zubi, i govore o svim tim, da kažem, faktorima rizika koje može da, koliko može zdravlje da im ugrozi to ukoliko ne održavaju oralnu higijenu kako treba, ukoliko čuvaju karijes, ukoliko ne znam već šta. To je veoma zanimljivo za decu, da daje strah da se na vreme eliminiše i da se steknu te navike o kojima ste vi sad govorili. E sad, akcija koja se meni ovako posebno istakla bi tu akciju, vi ste podržali akciju od snažne devojčice do jake žene. To je akcija koja se bavi prevencijom nasilja. Nažalost, svedoci smo da je nasilje možda nije u porastu, ali se više govori o njemu. Možda nasilje je bilo i ranije nad ženama, ali nekako se tada ćutalo i čuvalo u okviru svake kuće, a sada su žene možda progovorile. Ali dobro što je ova akcija postoji da još više govore o tome. Pa valjda je zbog načina života nasilje sve prisutnije. I ranije je bilo, jeste se ćutalo, ali ga nije bilo u toj meri. Sada je zaista neko drugo vreme i malo drugačije se živi. Gledaju se drugačiji crtani filmovi i sve ostalo. Pa neko nasilje već kod mnogo mlađih krene u školi, u vrtiću, pa kasnije između muškarca i žene i da sada o tome ne produbljujemo. Inače, imamo tim koji se bavi nasiljem i što tiče odraslih i što tiče dece. I u ovom slučaju je dečiji tim držao radionicu srednjoj umetničkoj školi, ali u saradnji sa udruženjem Liga 33. Zapamtila sam se tako zove udruženje, s kojim do sad nismo sarađivali. Znači, oni imaju neki svoj projekat preko koga edukuju devojčice, edukuju iz škole u školu, ali smo ovog puta to odradili zajedno u amfiteatru Doma zdravlja i jako su pohvalile deca. Pored ovoga, mi decu o ovoj temi informišemo i u savjetovalištu za mlade. Videli ste edukaciju edukatora. To je stalno. Možda nije stalno na sajtu, jer da ne bismo preterivali, pa da sad svaku, da sve bude identično. Bila je medicinska škola i da sad stalno to objavljujemo, ali podsjetimo građane u tim objavama da radimo te radionice u savjetovalištu za mlade. To su jako, da kažemo, korisne i potrebne su mladima. I ovo što ste rekli, edukacija edukatora, nekako kad mladi sami počnu da svojim vršnjacima da objašnjavaju neke stvari, onda se to isto možda čak i lakše nekako prihvata od svojih vršnjaka. Samo tu nismo pomenuli razvojno savjetovalište. Kada smo pričali o primjeru dobre prakse za celu Srbiju, UNICEF je u Srbiji pokušava da unapredi ta razvojna savjetovališta. Jesu ona i ranije postojala, ali ne u takvom obimu i u toj meri i nisu bili uključeni svi profesionalci, kao što su psiholozi, defektolozi, logopedi, pedijatri. Malo se to drugačije radilo. Sada imamo najedukovaniji kadar. Oni su edukatori i edukatora za druge zdravstvene ustanove. Uskoro će jedan tim ići u Crnu Goru. Jako je dobro da u ovom razvojnom, da Ministarstvo zdravlja i UNICEF planiraju otvaranje velikih razvojnih savjetovališta, a čuli ste i za mobilne ekipe koje će u porodici edukovati roditelje kako trebaju sa decom koji imaju neke razvojne probleme, koji imaju autizam, koji imaju bilo, recimo, ne mogu da nose dugo pampers pelene, imaju noćno mokrenje. Eto, ja ovako nestručno da kažem, samo kao organizator u Domu zdravlja, organizator službi, ja vam govorim šta se možemo da preveniramo u tom razvojnom savjetovištu, a usput, kada to bude u toj meri uvećano, imat ćemo mnogo mobilnih ekipa, jer očekujemo da se uključi veći broj psihologa, odnosno da nam Ministarstvo zdravlja omogući veći broj timova. E onda zaista možemo da kažemo da ćemo biti prvi u Srbiji sa brojem usluga koje će pruža u takvom razvojnom velikom savjetovalištu, gde može dete i da se igra ukoliko dođe u savjetovalište, dok priča sa psihologom, logopedom, defektologom ili bilo kojim stručnjakom. A opet jedna mobilna ekipa može do porodice, jer je najbolju porodici primeniti. I tu treba pohvaliti timski rad. Centar za socijalno, Sveti Sava, preškolska ustanova Pčelica,
To su takve saradnje između Doma zdravlja i njih da je UNICEF, ministarstvo i svi su to pohvalili. Retko gde, i uvek pomenem gradonačelnicu zato. Zašto? Zato što podržava takve akcije. Zato što daje doprinos. Ne da bi sada ja, ne znam, posebno emisiju nju pohvalila, nego učestvuje kada bilo koga iz gradske uprave pozovemo ili njena zamenica ili neko ko se bavi tim radom sa nama u tom timu. E, to nema u drugim gradovima. Zato smo mi primjer dobre prakse, jer kod nas postoji taj timski rad dobro razvijen. Da, samo da, to vodi ka uspehu. Da. Bez timskog rada ne možemo ništa. Da, ta saradnja je neophodna. Tako je. Jednostavno, mora se pokriju sve oblasti da bi moglo da se dobije dobar rezultat. I sad, edukacija zdravstvenih radnika, nekako to je nešto se samo provlači kroz celu ovu priču i što je veoma aktualno. Jeste. Najneophodnija je edukacija, i to i za zdravstvene i za nezdravstvene radnike. Puno novina svakodnevnih, digitalizacija, pa onda eto neke nove dijagnostičke metode. Uvijek imate stručnog predavača iz svih tih oblasti, pa onda veliki broj mladih lekara zaposlenih u COVID-u, pa veliki broj sestara mladih. Pa onda se samo prisetite sada kako izgleda. Neko je završio stomatologiju pre neki dan i ja nemam pravo da komentarišem njegovo znanje, ali oni dođu sami i kažu ja bi ostao i duže jer ja nisam ništa za vreme COVID-a mogao da uvežbam jer nije bila praktična nastava na stomatologiji tada za vreme COVID-a. I to su generacije koje zaista nisu obučene za rad, koje prvi put vade zub u našem domu zdravlja. Sada sam se slučajno za stomatologiju, recimo to isto važi i za medicinske sestre koje su u kabinetima učile medicinsku negu. To isto važi i za lekare koji su samo na fakultetu, možda online, polagali ono u početku. Tako da su to generacije jako oštećene. I sada je još neophodnija edukacija. E, korak dalje, opet Dom zdravlja ide uz veliki entuzijazam, jer mora da dodatno se radi. A oni koji edukuju moraju van svog posla se bave i edukacijom, a to su primarijusi, doktori nauka, magistri i mnogi drugi. Preostalih, naravno, to su uvek medicinske sestre visoke, sa visoke strukovne škole ili one specijalne, imaju sada i specijalizacije za sestre. I one se dodatno bave edukacijom tih manje edukovanih od njih. Zato smo napravili jedno udruženje. Znači, to udruženje postoji još malo do aprila 10 godina. Zove se Eduka. Udruženje nije samo udruženje radnika Doma zdravlja, nego svih zdravstvenih ustanova sa Nišavskog regiona. Postoji više takvih udruženja, nismo jedini, ali smo jedno od tih, gde možemo da nekako razmenimo znanja između ustanova. Znači, nije samo u Domu zdravlja i sada samo mi radimo na tome, nego kroz druženje, kroz rad, možda nekad i kroz opuštenje, što da ne, da malo ljudi i promene sredinu, da odu na neki kongres. Tako da, evo, posljednji put, posljednja organizacija, to su bile medicinske sestre i tehničari i par lekara. Zaista, ovo posljednja edukacija koje je sprovelo udruženje, manji broj lekara, uglavnom su bile sestre koje retko gde idu i retko gde se edukuju sa strane, uglavnom samo ustanovi. Tako da, veliku podršku od direktora ima ovo udruženje. On je jedan od osnivača i eto, super. Zaista, za ceo grad i za sve zdravstvene ustanove. A imat ćemo i možda najopremljeniji centar za edukaciju u narednih godinu dana, jer planiramo tek da ulažemo u to. Zaista je edukacija broj jedan, pre svega. Džaba neko nauči nešto na pamet ili bilo kako, spremi ispit i dobije 10. Mora to da se primeni u praksi. Svejedno da li je u pitanju sestra ili lekar. Ja se pogotovo korona podsjetila na značaj praksi brzog delovanja. Jeste. Brzo delovanje, a izjedanput dobijete mlade ljude. Zabrana zapošljavanja i COVID nam donosi mlade ljude, needukovane, nisu uplašeni, žele da rade, imaju znanja, ali nemaju praktične iskustva. Još i nova bolest, uz to. Tako da edukacija, timski rad i edukacija, i stari lekari, sestre i svi ostali, i spremačica starija treba da nauči onu mlađu kako to treba da pravilno dezinfikuje pod ili da... Znači, prosto je nebitno o kome govorimo. Da li govorimo o ekonomisti ili govorimo o medicinskoj sestri. Edukacija je broj jedan i prenošenje znanja. Ne treba znanje čuvati samo za sebe.
nego ga davati, svakodnevno uputiti nekog u nešto i tako samo možemo da opstanemo kao nacija i svejedno da li govorimo o zdravstvu ili o bilo čemu. Znači, prenositi ono što mi znamo mlađima od sebe. To je najbolja poruka za kraj emisije. I to su u stvari i najbolji planovi. Neću ponovno da izvedam pitanje sa planovima jer su one provukli kroz celu emisiju. Već ste istakli baš neke značajne trenutke. Mi smo tu da propratimo to, a vi ste tu da nam ponovo gostujete. Hvala. Hvala vam mnogo na lepoj saradnji i mnogo uspeha. Hvala i vama. Vi koji ostanete uz vašu Zonu Plus da biste uvek o svemu tačno na vreme bili informisani. Zanimljivosti za kraj emisije. Prijetno. Evo nekih od saveta Sigmunda Freuda o tome kako da se ukloni osjećaj zabrinutosti i kako da bolje razumete sebe. Tajna čovekove duše leži u psihičkim dramama iz detinjstva, zato treba kopati do tih drama da bi došlo isceljenje. Jedini čovek sa kojim treba da upoređujete sebe ste vi u prošlosti, jedini čovek od koga treba da ste bolji, to ste vi sada. Ljudi uvek traže snagu i pouzdanje spolja, a treba ih tražiti u sebi, jer su tamo uvek i bili. Bez sumnje, problem zabrinutosti je ključna tačka mnogih važnih pitanja. Rešavanje zagonetke zabrinutosti, odnosno gde su njeni koreni, doneće vam mnogo bolji život. Neuroza, to je nesposobnost da se izdrži neizvesnost. U ljubavnim odnosima, ako postoje teškoće, treba ih prevazilaziti, a ne odlagati ili gurati pod tepih. Nažalost, potisnute emocije ne umiru, primorane su da ćute i iznutra nastavljaju da utiču na čoveka. Ništa se ne dešava slučajno, sve ima prauzrok. U određenom smislu, ono što zovemo sreća, dešava se kao rezultat nepredviđenog zadovoljenja potreba, koje su dugo vremena zadržavane. Čovek koji je nesumljivo bio ljubimac svoje majke, tokom celog života nosi osjećaj pobednika i sigurnost, što često dovodi do stvarnog uspeha. Sam se nikada ne bavi sitnicama, mi ne dopuštamo da nas nešto nevažno uznemirava u snu. Depresija, to je smrznuti strah. Hrabar i samouveren postaje onaj koji je voljen. Samo ostvarenje dečijih snova u životu može doneti sreću. A sada saveti Karla Junga. Ne zadržavaj ono koji odlazi od tebe, inače neće doći onaj koji ide prema tebi. Deca uče na primjeru odraslih, a ne na njihovim rečima. Susret dve ličnosti je sličan kontaktu dve hemijske supstance. Ako postoji bar mala reakcija, oba elementa se menjaju. Najteži teret koji pada na ramena deteta je neproživljeni život njegovih roditelja. Sve što nas nervira kod drugih omogućava nam da razumemo sebe. Tvoje viđenje će postati jasno samo ako možeš pogledati u svoje srce. Usamljenost nije uslovljena odsustvom ljudi oko tebe, već nemogućnosti da se govori sa ljudima o tome što ti se čini značajno ili neprihvatanje tvojih uverenja. Pokažite mi mentalno zdravog čoveka, a ja ću vam ga izlečiti. Mi težimo prema prošlosti, svojim roditeljima i napred prema našoj deci u budućnosti, koju nikada nećemo videti, ali o kojoj želimo da brinemo. To čemu se suprotstavljaš, to i opstaje. Depresija je kao dama u crnom. Ako vam je došla, ne terajte je, već je pozovite za sto kao gošću i poslušajte to što namerava da vam kaže. Ko nije prošao kroz čistilište svojih strasti, nije ih prevazišao do kraja. Ja nisam ono što mi se dogodilo, ja sam ono što sam odlučio da budem.